Stella, si unutra? Fly. Fly. Fly! Bilo je tako strašno i mračno i plašila sam se. Nemoj da se plašiš, sve je okej. Nego slušaj, mi smo ribe. Pa to je cool. Iznenada sve je zabavno, sve se preokrenulo. Iznenada lepo mi je sve i vrlo udobno. Iznenada magija je tu i ja plovim sad kroz nju. Iznenada strah je nestao i sad je prošlo sve. Iznenada sve je zabavno, sve se preokrenulo. Iznenada lepo mi je sve i vrlo udobno. Stella? Fly? Pa ti si meduza.